posten da for opp? Har jeg dobbelt det sur posten? Men poste vi jo nede om vasne posten. Ja sam tvoja bratarica Suza. A ja sam Katarina. Kada si videla mog muža? On i ja smo bili u svađi. Pa ću da kažem da ste nisam viđali. Oh, ne, naravno, sreli smo se dva, tri puta u gradu, ali slučajno jako me volio i teško mu je padalo što mi niste dozvoljavali da kročim u ovu kuću. U svakom slučaju sad si ovo. Čerka. Njegova Katarina! I da se odvede daleko odavde, što dalje od svih vas! Tatice! Tata! Po prvom čitanju je bilo vrlo konfuzno, jer je bilo stvarno potrebno vreme da i mi sami koji igramo predstavu raščivijamo kakvi su tu odnosi, ko, kada, koga, u kom trenutku optužuje i zašto. Tako da je to bilo vrlo izazov prvo probiti se kroz sam tekst, onda predstava je vrlo matematički precizna, tako da je to isto jedan veliki izazov za nas žene, ali moram da pohvalim ceo ženski ansambl i Pantu, našeg kolegu Mirka Pantelića. Stvarno su svi vrlo kolegijalni, vrlo vodimo računa jedni o drugima i to je jako važno u ovakvom konceptu predstave, jer prosto moramo, kolektivna je igra i moramo voditi računa jedni o drugima da bi to dobilo svoju punoću kako zaslužuje. Pa, kako je tamo u Engleskoj? Oh, it is going very well, you're a bunch of French peasants. I'm 7 months pregnant and you are all pretending not to see it. Susan, bravo, dušo! Hey, a ja znam samo da kažem ok, goodbye, kiss me. Opa, rekla bi neko kiss me. Krvo, koji bi našao. Ono što je bilo zadovoljstvo jeste jedna britkost i pamet rediteljke i njeno predznanje i ono što je želela da postigne od ove predstave, te s tim u vezi postavljala jako pametna pitanja koje smo pokušavali da otključamo i zapravo da zajedno negde razaznamo njihove različite snove, ambicije, slabosti. Te u tom smislu se nadam da je svaka od nas pronašla jedan autentični ključ da to i odigra na sceni. Kako se muški kolega snašao među vas osam? To pođe njega da pitate. Pa, u mom viđenju on se izvrsno snašao i nekako je bio jedna odlična protivteža u ovoj gomili ženskih različitih osjećaja, osobina, ponašanja, promjena raspoloženja svakodnevnih i tako dalje. Mislim da je Panta izvrsno baratao svim našim raznolikim stanjima. Mama! Vam ovo prvi boravak u Zrenjaninskom pozorištu i utisci? Jeste. Meni je bilo jako lepo i bilo je zadovoljstvo sarađivati sa ženskim delom ansambla. Od vele ruke. Šta vele ruke? Sve bi to, ja da nisam u politima. Gospodja! Gospodja! Gospodinu nije dobro! Ono što je meni možda najznačajnije jeste da se eto okupljamo posle jednog dugog perioda bez premijere za ovo pozorište, a zapravo i za ovaj celokupan grad. Mislim da je u tom smislu ovo sad za sve nas jedna posebna veče i u nekom smislu zaista privilegija da smo u ovoj godini, u ovim okolnostima kao mladi autori eto ipak imali mogućnost da radimo svoj posao. Onda vrlo dobro znaš da to baš i nije bilo tako. Slobodno dopuni ako želiš. Ako te nije sramota tvoj život. U pola 12 dolazi Pjereta, kod svog brata da izvuze novac. Kako je bilo uklopiti osam žena i jednog muškarca? Dobro, taj deo nije bio toliko kompleksan, prosto sam se na njega i pripremila, ali zaista jeste bio izazov pomiriti najrazličitija shvatanja od teksta, života, ličnih stilova, straha prema koroni i tako dalje. Dakle, svih tih osam žena su zapravo različite i autentične i moj cilj je nekako bio da ih u tome zapravo sve pojedinačno ohrabrim. Dakle, da ne pravimo od njih nešto što one nisu, nego upravo da iskoristimo ono po čemu se one razlikuju jedne od drugih i da ih u tome ohrabrim i zapravo time nekako i osnažim. Zrta spava kad mu čerka dolazi. Ajde, ide obavesti i obavesti i baku i gospođicu Agustinu. Dobro, uradit ću sve to, ali ja vas ponovo molim da shvatite
mislite da je moj posao da pomaže majci gospođe Gabi, a ne celoj kući? To je dug put, to je zaista dug put od nekog prvog čitanja, čime zapravo počinje proces za mene, kada prvi put sa olovkom zapravo sjedim za tekstom i već beležim neka svoja prva razmišljanja, ali nekako ne mogu da se otmem utisku da sam zaista uspela u svemu što sam želela. Dakle, u tom nekom smislu sam izuzetno ponosna kao reditelj, jer zaista iza svakog aspekta ove predstave nekako čvrsto stojim sa timom svojih saradnika. Sa druge strane, sad već dolazi ona faza kada ja postajem zapravo gledalac ove predstave, nekako zaista već polako se istiskuje moja nekako funkcije u ovom radu i sada nekako, evo, ove večeri i sutradan ću zaista imati privilegiju da prosto gledam nekako nepodeljene pažnje kao i svi drugi u gledalištu. Ti ćeš da me spasiš. Ti ćeš da me spasiš. Koga od ovih glumica i Mirka ste znali od ranije, koga ste videli prvi put? Nikog od njih nisam videla prvi put jer sam ih sve već gledala, dakle na sceni manje ili više puta, naravno nekada na zrenjaninskoj sceni, nekada na gostovanjima, nekada naravno i na snimcima u toj pripremnoj fazi, tako da niko nije potpuno novo ime za mene, ali su svi ovi glumci zapravo je moja prva saradnja sa svima njima individualno, tako da u tom smislu sam zaista bila privilegovana u smislu toga kako sam ovde bila dočekana, primljena, zaista mislim da smo ostvarili onako saradnju koju ću ja lično pamtiti, a nekako čini mi se da je obeležila zaista sad već i ovo pozorište, nadam se, za još onako niz nekih godina. Hvala i želim vam puno ponavljanja obzirom na sve što se dešava oko nas. Hvala, ja isto najviše mogu da priželjkujem prosto kontinuitet i ovoj predstavi i ovom pozorištu.